Malinho, reci. Koliko je? Pa uzmi. Ajde, uzmi, uzmi. Probaj, ako radi, nema veze, ako pumpa ne radi, uzmi, slobodno. Pa je. Nema veze, nema veze. Uzmi, uzmi. Pomaži! Čebote. Reci. Pa uzmi, bolan, odmah. Šta, ja ti rekao uzmi. Ma ne, ma, nek nema. Uzmi. Thank you.
Go!
zašto, Dominik, zašto? Jesu vas, vodi odmah zbraj. Zašto, zašto? Thank you.
Mirsade! Petobanka gol! Ajde,
Dva odbrambena dala go. Faruk! Šta je rekao Peca? Da ćemo primit. Polako! Thank you.
se pozadi, vidi vam treća. Treba vratiti, treba. Dobro. Jo! Na, stani na 16! Gledaj njega. Vrace! Vrace! Požuri! Thank you.
Zastare! Eto Džaf! Džafa!
Nazad! Nazad, ba iza tebe igrač! Nazad, brzo! Pa slušaš li? Još, još nazad! Eto Džafi! Eto Džafi! Bravo! Brže! Brže! Ostani tu! Okay.
25!